uvjeli koji tek počinje. Ne zna kako igra funkcioniše. On je umro dva puta pre nego što su prošla tri minuta. Iz džungle mi je izašao, rebav ga je treći put ubio. Kaže ne mogu da igram sam, sada na midu on krade fan. Pro lagano nosi svaki tim, kao to Beatbot ili Jungle Sin. Na topu imaš 0-5, dok je on lagano nosi kroz game. Generalno ne vole da flamuje, ohrabruje, pomaže i pobeđuje. Njega voli svaki saigrač, protivnici svi idu pod mač. I koliko god se trudio da u lolu budeš korektan, kada game budeš izgubio, bit će ti kriv neki retar. Tako da koji god si ti, bitno je da igraš lepo, da se u lolu provodiš. Sljedeći je šta sam ono rekao. Flamer, Flamer umjesto da igra četuje, proziva druge no stop žali se. Na topu je opet poginuo, u četu piše da je u TP jasuo. Kad god umre jedan na jedan, on napiše jungle mi je previše bedan. Govori kako mu se slučio lol, od njega je gori samo troll. Dol na carryu uzme flash i tepe, mobility buci zilove. I tako brzo trči na lane, pokušava da ti upropasti game. Zato što je loš, on je besan, kad umre misli da je smešan. Na chatu spamuje ha ha ha, kapira da je debilčina. I koliko god se trudio da u lolu budeš korektan, kada game budeš izgubio, bit će ti kriv neki retard. Tako da koji god